noši akcijanj. Pančevo, grad u kome živi, radi, grli, voli, ljubi naš najbolji aktivni karatista. Boba Bitević, moj današnji domaćin. Ovako ćemo kako trebuje. Os, dobro mi je došao. Kako si, bolje te našao. Odlično, dobrodošao. Hvala, bolje te našao i znam da si povređen, tako da još jedno veliko hvala što si pristao da akcijamo tako rovite. Nema na čemu, čast mi je što sam me pozvao u tvojoj emisiji, čast mi je što sam gost i sa zadovoljstvom sam se odazvao, iako povređen, i da je druga noga povređena, došao bi. Tako da. Dobro, pravi karatist. Nema. Dobro, ja ovu epizodu doživljavam negde i kao omaž našoj generaciji, to su ljudi rođeni 88. Mislim da su svi trenirali karate, bar na jedan trening. Pa, opisno. Svi smo zahvatili te del crtane filmove, del ove prave filmove i svi smo zbog toga pojurili u sali da probamo karate i evo, ostali smo, neki su i ostali, a neki su se i vratili u svoj pravi matični sport. Tako da, i ja ti čestitam na tom i drago mi je da se vratio kući. Jedna veština da svaki dan radiš ovo, toliko godina, toliko sati i niti do sada. Pa karate je tako jednostavna, tako komplikovana veština. Koliko god radio, verujem mi, svaki dan ponovim neke tehnike po 300, 500 puta i nije dovoljno da usavršim udarac svaki dan. Ima mnogo toga da radim na sebi. Svaki dan se trudim da budem bolji i to je ono što me vuče napred i to je ono što me i pored dobrih rezultata vuče da budem još bolji, jer karate nije veština kojom ćete da ovladate samo sa zlatnom medaljom, nego morate i posle toga i tokom celog života da se usavršavate i kad god otkrijete neku novu tehniku, vidite koliko ne znate i koliko morate još da vežbate. Tako da je jako dug put i retki ostaju. Jesi imao one momente da ti ljudi prilaze, kao pošto kad znaju da treneraš karate, to idu prozivke, provociraju ti. Ima. Pa najviše Makso, moj drugi revač. Ajde kako bi, rekao, Makso, nemoj, evi ti meni kako su igrali. Tako da ima, naravno, kako se zove, čak imam onako i u šali sa drugarima svojima, mi ovako šetamo i pričamo i onda ovako kao daj bre, pusti me, ti nije dosta dva puta dnevno treninga karate svog. Šta me čeka danas? Šta bi to trebalo? Pa čega danas, da se podsjetim, šta da naučim? Danas se čeka istegnuće zadnje prednje lože, diskus hernija i vidjet ćemo možda neka rehabilitacija jedno desetak dana, tako da vidjet ćemo. E, ajde ako može smanjimo na 6, pošto treba i sljedeću da snimam. Pa vidjet ćemo. 6 dana je okej. Okay. Boji se da će sljedeće akcijanje da bude za jedno 2 mjeseca, tako da neka. Ajde vidimo. Ajde. Vamo si pričao mnogo, sad ćeš ovdje još bolje da govoriš, tako da verujem da ti ovaj praktični deo nastave je mnogo bolji. Pošto si ti kata majstor, ja ti predajem ovaj svoj kimono borbaški i predajem ti ove rukavice da postaneš i borba majstor. Tako da vidjet ćemo poslije današnjeg treninga koja ocena. Od čega sam sastavljen, da. Vidi, ovo nije bilo ovako u moje vreme. Pa nije. Znači ovo je sad ko nešto za trčanje, a? Tako je, ovo je borbaški kimono. Znači ti si evropski svetski šampion, znači stojimo ovdje pored šampiona. Ti svestan ko si? Pa, slušaj, nisam dok mi ti ne kažeš ovako, kako se ne ponavljam to sebi. Ja sam sasvim jedna obična osoba, normalna momak, tako da... Dobro, da. Vidjet ćeš ti šta umem i ne umem. Karate se deli na kate i na borbe. Kate je borba sa zamišljenim protivnikom, to je prosto onako rečeno. Izuzetno je teška za izvođenje. Također vam je neophodno da imate jako eksplozivne tehnike, da budete brzi. A pošto sam ja bio loš kataš, pa sam se prebacio kasnije i vidiš da nisam loš borac. Dobro, imaš srce, to je bitno. Ajmo ovu akciju. Ajde. Kao i bokseri, znači iz te kretnje ćeš lakše da kreneš napred nego iz nekog statičkog položaja. Jako je teško iz statičnog
kad si u statičnom položaju, uglavnom taj protivnik koji tebe napadne, onda ne možeš baš brzo pravovremeno da odreaguješ. Tako da je jako dobar preduslov kretati se i 90% takmičara se kreće. Što znači da je ozbiljan kardio ako ti tokom cele borbe skakućeš, znači na plućima je dosta. Znaš kako, nama borba traje 3 minuta, to uvek bude nekih 6-7 minuta sa sve sudijskim pauzama, ti u toku dana možda imaš 7-8 mečeva, to je izuzetno naporno, ludilo, da. Broj 1 to je tehničko izvođenje, da tehnika bude adekvatno dobro pripremljena i izvedena, vaša brzina i brzina vašeg partnera i to sve. U teoriji, kad ti i ja radimo sad meč neki, ja da bi napravio poen kad se ti zaletiš, ja moram da iskontrolišem svoj udarac, da bude tehnički dobro izveden, a opet da bude eksplozivan i brz. To je jako, zato se i zove veština i zato je ovaj sportski karate izuzetno težak za vežbanje i ovaj... Da, i... kompleksno je, zato što ti ne možeš da udariš čoveka kao u boksu. Meni bi mnogo lakše bilo da ja mogu da pustim svoj udarac, da probijem target metu ili tebe, izvini, ali mislim ti si mi današnji protivnik i to se... Da, ja sam metaš, to što je. Ovaj, tako da je jako je teško iskontrolisati, dešava se karate bez kontakta i sporta, ali vidiš moje lice, ja sam imao par puta arkada, 3-4 puta mi je nos slomljen i to sve. I to je normalno u savremenoj borbi, zato što na svetskom evropskom nivou su takmičari prespremni, prebrzi, tehnički do perfekcije doveli svoje tehnike i jako je ogromna snaga, snaga brzina i eksplozivnost izvođenju pokreta, tako da su udarci malte ne, nekad ni ne vidite koliko su brzi i morate na video slow motion da se vraća. Karate je kao šah, ja moram da čitam 2-3 tvoja poteza. Može se desi da, znači ja moram da svoju eksplozivnost, svoju brzinu, svoju tehničku kontrolu iskontrolišem, da prepoznam kad ćeš ti mene da napadneš i da ti u tom momentu pravim poen. Radili smo na prazno tehnike, sad prelazimo sa protivnikom i sad ćeš vidjeti onu pravu draž karate. Dobro, pre toga te pitam šta je najbitnije za jednu karatistu? A reci mi koji su tebi protivnici bili najnezgodniji, šta misliš da jednu karatistu čini ono, šampionu? Pa da bi bio šampion mora da traješ po meni. Mora da traješ dugi niz godina, to je jako teško zato što posle prve, druge neke velike medalje ili nekog internacionalnih takmičenja, svi žele tebe da snime, da vide šta ti to radiš i ti svake godine neki novitet moraš u meču da uneseš. Ja sam najviše učio iz svojih grešaka. To jako, jako boli da gledaš kada gubiš neke mečeve. Dakle, evo ovaj, kak se zove, kada mi je nos otišao do ovde i ovako kada sam, ovaj, kak se zove, dobio jaki udarce. Ja moram da pogledam od tvog stopala do tvog lica, do tvojih grimasa, do svega i da tražim moment kad si se ti uspavao da te hvatim da pravim boje. A gde gledaš generalno protivnika? U oči, celog, u grudiju? Celog, sve. Sad gledam tebe i sve vidim. Matrix varijanta. Sve vidim, ono. Dobro, ćete, jurim, ajde. Pa za 5 emisija ne možda me stigneš, čovječ. Ajde. Dobro, bravo. Izvinjavam se. Bravo. Ajde. Realno, nemoj ajde. Sad ti kao čekaš me. Ajmo. To je to. Dodatne note, baš sam bio mislima, ano, svuda i u mladosti, tako da hvala ti što si me prvo tamo vratio, a onda ti hvala što sam spoznao tu tvoju brzinu, mislim, ja rekao ti si na neku foru na sudije, Znači, kao, hvala tebi puno, bilo mi je zaista sjajno i nadam se da sam bar, eto, Delić uspeo da
probudim sećanja pre 20 godina kada si vežbao, ovaj, čestitan ti, bio si fenomenalan učenik i to sve, i volio bi malo češće u ovoj sali, ja te vidim i bez ovih kamera i to sve. Tako da, hvala ti, meni je bilo super, a kao što vidiš, doveli smo tvoju publiku i opet sam te pobedio. Tako da, nema sudije, ne igraju ulogu kad znaš, ili znaš ili ne znaš. Tako da, ono, klinci, evo ga uzor, šta da ti kažem. Živ bio, vidimo se u sledećem akciji. Hvala puno, druže. Hvala tebi, čao.